A StartTech konkurs smo pokrenuli, ovo je već druga godina da dodeljujemo bespovratna sredstva, a ta sredstva idu našim inovatorima, dakle svima onima mladima, starima, kogod se osjeća kao inovator, koji mogu da donesu neki zanimljiv i kvalitetan proizvod ili uslugu na naše tržište, a i da ga izvezu kasnije i u inostranstvo. Dakle, to je program koji je namenjen podršci inovacijama i digitalnoj transformaciji naše privrede. Dakle, da pređemo sa nekih tradicionalnih modela poslovanja na ono što danas je svakodnevna reč upotrebe, a to je digitalizacija i digitalni način poslovanja. Dakle, da imamo neke proizvode koji bi bili neki novi, recimo Facebook ili novi SpaceX ili da ne idem dalje, ali zaista nešto što bi bilo inovativno i što donosi neku veću, novu vrednost i veću vrednost. Dakle, da idemo ka razvijanju kompanija koje donose i radna mesta koje su bolje plaćena i koja zapošljavaju ljude sa jednim višim obrazovanjem. Dakle, sve to je jedan lanac koji je povezan, jer za to nam je potrebno i da unapredimo naš obrazovni sistem, da mladi budu spremni po izlasku iz škola i sa fakulteta, da odgovore potrebama te privrede, odnosno da budu i oni inovativni i da razumeju šta je tu potrebno. E, Dakle, ovo je drugi. samo malo, ti si pomenuo obrazovni sistem. Sad me to interesuje, koliko srednje obrazovanje, koliko taj školski program, koliko apsolutno organizacija srednjih škola prepoznaje, naravno ministarstvo to igra važnu ulogu, da đaci iz srednje škola izlaze i budu spremni za ovo što vi nudite. Zahtev privrede da se obrazovni sistem Tako je. prilagodi potrebama je stalni i on traje već decenijama i negde to urađeno, negde nije, negde postoje obrazovni profili novi prilagođeni potrebama recimo nekih velikih fabrika koje posluju u tim mestima, negde to još kaska. Uveli smo i radili smo na uradila je Vlada Srbije na uvođenju dualnog obrazovanja u naš treba nešto više od toga, ovde nam trebaju zaista oni važni profili, odnosno obrazovanje u smeru IT-a. Dakle, ljudi koji su, da dobijemo mlade koji su zaista visoko upućeni u IT, u elektroniku, elektrotehniku, u neke napredne sektore u mašinskoj industriji, sve su to neki profili koji nam se javljaju na StartTech program. Dakle, te obrazovne profile potrebno dalje modernizovati u školama, nastavu za njih modernizovati, tako da to je jedna stalna borba, ja verujem da će i dalje trajati, ali zaista treba da radimo da ne gubimo korak sa svetom, jer to ti mladi odlaze u inostranstvo po to obrazovanje i na kraju tamo i ostaju, a jedan od ciljeva i ovog programa jeste da te mlade pridobijemo koji su otišli da se vrate ovde, da prepoznaju da mogu inovacijama da se bave u Srbiji i da ovde mogu dobro da posluju, da žive od toga zaista dobro i da mogu da ovde da žive i da rade kako treba.